srećnog dečija nedelja. Ja se nadam da ćete uživati u ovoj nedelji, ali isto tako želim uživati u svakom trenutku svog odrastanja. Ja moram da vas pitam na početku da vi znate svoje prava. A pored prava znate li vaše obaveze? Da. Pa mi smo onda sve završili, mi onda nemamo nikakav problem. Da. Ja ću samo da neću pominjati konvenciju o dječjim pravima, kada je nastala i celu tu konvirologiju, prosto to su akti koji su vrlo interesantni i jako je dobro poznavati kad su odrasli u pitanju. Ono što vam želim da kažem, to je da dječja nedelja je jako značajna iz jednog razloga, a to je da čujemo vaš glas, da čujemo šta vi pitate nama, da poručite, da nam kažete i na što da nam skrenete pažnju. Ove godine je moto dečije nedelje pre svega porodici i porodično okruženje i odrasli imaju obavezu da brinu o vama. Vi imate obavezu da sarađujete sa njima kako biste bili najbolji što možete. Dečija nedelja ima svoje ciljeve. Oni su uglavnom skoncentrisani na to da pre svega poboljšamo položaj dece, da napravimo presek šta smo mi to uradili do sada i šta je ono što je potrebno uraditi, zatim da ukažemo na primere dobre prakse, ali i da postoji intersektorska saradnja. Sad je ova reč malo čudna, ja ću samo probati da pojasnim. To znači da sve institucije, svi oni odrasli koji se bave na bilo koji način decom ili na bilo koji način pomažu da vi budete bolji, da vam odrastanje bude lagodnije, bezbednije, da budete srećni, oni u stvari treba da se udruže i da vama naprave jednu takvu atmosferu da vi uživate u svakom danu, da možete da učite, da možete da se lečite, da možete da iskazujete svoja prava, da se čuje vaš glas i da kada recimo odrasli donose neku odluku, da prosto mogu da vas konsultuje šta je to najbolje.